Ovaj intenzivan razvoj je pratio i tačnije da su pratili i brojni investitori, tako da je mnogo zemlje prodato, što u samoj centralnoj zoni privatnicima, tako i na Koritniku i uz sam akvapark, u samu tu zonu. I sadašnji vlasnici žele da grade hotele, žele da grade ugostiteljske objekte, žele da grade poslovne objekte, i to je ono što nas očekuje u narednom mandatu. Šta, kad kažete poslovne objekte, na šta mislite? Mnogo toga, različite su ideje, ljudi su kupili, kažem, eto, sve što je moglo bukvalno da se kupi, ono što ima pravo svojine i koliko toliko je rešeno vlasništvo, od mini hotela do velikih hotela na velikim parcelama, kao što je, na primjer, 20 ari, do parcela koje su predviđene za neke drugačije sadržaje, kao što su igraonice za decu, ne znam, do tehničkih pregleda i sličnih usluga, ali ono što je bitno, to je da imamo za sada zainteresovane ljude da ulažu u hotelijerstvo. Koje nedostaje Niškoj Banji, ako ćemo iskreno, ali tako? Apsolutno, i to je ono što je još uvek problem Niške Banje, nedostatak hotela. Mi imamo jedan nov mini hotel koji se gradi u samom centru Niške Banje. On nije veliki, on je negde oko 700 kvadrata površine neto, ali će značiti, zato što mu je lokacija sam centar. Ali, kažem, ono što je dobro, to je da imamo neke nove investitore koji će već ove godine krenuti da grade, ako im se završi projektna dokumentacija do tada, ja se nadam da hoće, da ulažu u nove hotele.